Među 42 miliona davalaca matičnih ćelija u svetu, nažalost, nema odgovarajućeg za Mariju Petronijević da bi živela. Ova 33-godišnja majka dve ćerke iz Leskovca obolela od akutne leukemije, mora da pronađe donora u Srbiji u narednih mesec dana. Ovog jutra mi razgovaramo sa Marijom, koja je trenutno na klinici za hematologiju Kliničkog centra Srbije, a ovde u studiju nam je predsjednik udruženja za pomoć obolelima od akutne leukemije Leuka, Predrag Slijepčević. Dobro jutro vama. Dobro jutro. Sad ćemo najpre da porazgovaramo sa Marijom. Marija, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro vama i svim gledalcima. Evo, kažite nam najpre kako se osjećate i šta je bitno da se desi u narednih mesec dana? Dobro sam, borim se kao lavica, ne odustajem. Nadam se što se tiče akcija da se povećava šansa da se meni nađe donor i ostalim pacijentima kome je transplantacija neophodna. Tako da pozivam sve ljude dobre volje da u što kraćem vremenskom periodu odu do zavode za transfuzije u institutu ovde u Beogradu, zavod Novi Sad, Kragujevac, Užice, Niš, Subotica i daju krv i spase nekome život. U ovu situaciju sam trenutno ja, ali to može svako da bude, nažalost, od nas. Da, i zapravo ono što se desilo vama je leukemija dijagnostifikovana 16. februara. Tako je, da, 16. februara je dijagnostikovana. Toliko me zavarala da je to bilo strašno. Imala sam samo alergije što se tiče podlaktice i nekih 2-3 dana bolova u zglobovima. I, nažalost, posle toga se ispostavilo da tražili ste donora, ali niste uspeli da nađete. Kako je taj proces zapravo izgledao do sada? Pa prvo je brat išao da se testira dok sam ja bila na prvom ciklusu hemioterapije. Kada smo onda u svim registrima tražili donora, ali nažalost nema ni jedna osoba koja meni odgovara. I šta sada mora, kako zapravo sada to izgleda? Kakve su šanse da, i zašto je bitno, ako kažemo u narednih mesec dana, zašto je bitno da se u narednih mesec dana to dogodi? Pa zbog toga, zato što bi ja trebala što pre da krenem sa transplantacijom, jer sada završavam treći ciklus hemioterapije i bitno je da se što pre nađe donor da se meni spasi život, i bitno je da što više ljudi dođe, jer se meni tako povećava šansa da nađem tog jednog pravog koji će meni biti donor. Ja naravno nadam se da će se što više ljudi javiti posle ovog našeg današnjeg razgovora. Vi imate, da kažemo, eto, to i gledalcima, da malo nas upoznate sa vašim životom. Vi ste majka dve devojčice, Una ima 8 godina, Danka 6. Tako je, Danka je sada 10. juna napunila 6. Po profesiji sam medicinska sestra, pomagala sam drugima, sada sam došla u situaciju da meni pomoć treba, i to baš treba. Hitno, da. Tu ste u Kliničkom centru Srbije, koliko već? Tako je, da. Od 6. juna, ja se nadam da do kraja meseca idem kući i da zagrlim moje dve lepotice. Da, mi se svi nadamo, naravno će to tako i da se desi. Gospodine Slijepčeviću, ovde je bitno šta za vas? Potrebno je što brže skupiti što veći broj uzoraka. Marija, nažalost, nema donora u svetskoj bazi. Ovih 42 miliona, to su svi davaoci trenutno na planeti Zemlji, i za nju nema davaoca. Marijina situacija je jako kompleksna. Njena vrsta leukemije, to jest ona ima dve vrste leukemije, pa je to još veća opasnost. Ako ne pronađemo davaoca, ona je osuđena na smrt. I to je to. A od čega se zavisi da li će biti pronađen taj davalac? Od sreće. Od sreće i broja ljudi koji nam se bude prijavio. Nama treba 100.000 ljudi u bazi da pokrijemo 95% svih naših pacijenata. To znači i u tom momentu kada budemo imali tih 100.000, nećemo imati baš za svakoga.
bit će i tada neka Marija. A koliko ih sada ima? Sada imamo 20. Sada imamo 21, pošto je preko 2500 skupljeno u zadnjih, evo, desetak dana od 1. juna kad smo mi počeli, kada smo mi saznali da za Mariju nema davaoca u svetskoj bazi. Tada su nas iz Leuke zvali, pošto mi imamo neverovatnu saradnju sa registrom davalaca matičnih ćelija hematopoeze, i oni su nas zvali da moramo da pokušamo da uradimo ono što možemo. Nama je potrebno još 4, 5, 6, 7 hiljada ljudi da daju uzorak u idućih mjesec dana, da bismo imali još vremena, jer ti uzorci potrebno je i vreme da se tipiziraju, tako da nama sat otkucava. Ako ne budemo pronašli, ako među tim uzorcima ne bude neko koji je podudaran Mariji, onda će biti jako teška situacija i ona će biti... Ja sam verovatno jedina osoba na svetu koja zna kako se Marija osjeća, jer ja sam bio u toj situaciji. I to ne jedno. Da, bio sam 4 puta, ali u principu meni su rekli, kao što su i Mariji rekli lekari, da ako mi se ne uradi transplantacija, da ću umreti. Ja i Marija imamo dogovore, ovo prvi put javno govorim, ja ćemo se boriti, to jest ja ću pokušati da taj način kako sam ja preživeo bez transplantacije, da prođem sa njom i da ona, ako ne pronađemo donora, isto tako ostane živa, da ću sve od sebe, ali mi ne možemo znati, spletom srećnih okolnosti ja sam preživeo. Da li ćemo imati iste takve okolnosti kad se budemo borili za nju, ja to ne mogu da znam. Ono što mogu, to je mogu da dam sve od sebe. I mi smo stvarno stali iza Marije, mi registar, verujte mi, nikad u životu nije ovoliko radio. Ovaj institut za transfuziju krvi, rukovodstvo, jer se tamo registar i nalazi, on je deo instituta, je donelo odluku, sada registar radi 24 sata dnevno, 7 dana, u nedelji se testiraju ovi uzorci koji dolaze. Mi ponovo idemo u Leskovac, Marija je to... jednostavno zaslužila, dajemo sve od sebe. Ono što moram da napomenem i moram se zahvalim gradskoj bolnici Leskovac, u kojoj inače Marija radi, i tehnološkom fakultetu, na kome radi njen suprug, koji su nam izašli u susret prošli četvrtak i petak, kad smo radili tu neverovatnu akciju, kad smo mi za 2 dana skupili 2091 uzorak, to je, verujte mi, to je više od godišnjeg proseka. Mi jesmo imali prošle godine 6000, ali to je fascinantna cifra. I sada ovo što radimo, ponovo ćemo biti u Leskovcu u četvrtak i petak, a u petak i u Vranju, je zato što imamo veliku pomoć i strahovito nas podržava upravo i osoblje i rukovodstvo. I moram da napomenem i da zahvalim Aci, glavnom tehničaru gradske bolnice u Leskovcu, koji je sve uradio. Čak i uradio jednu stvar koja je do sada... koja je na granici mašte, a to je da mi kao da registar uđe u velike privatne firme i da tamo uzimamo uzorke od ljudi koji su spremni da ih daju. Tako da će verovatno i u Juri i u Aptivu i u četvrtak i u petak se uzimati uzorci sad u Leskovcu. To su firme koje imaju po blizu 3000 ljudi. Očekujemo, ne znam, par stotina ili više od toga i uzoraka iz tih firmi, i naravno očekujemo ponovo tu neverovatnu količinu ljudi koja se pojavila da pomogne Mariji u Leskovcu. I ljudi Boži, ja sam stvarno prisustvovao nečemu što jednom u životu čovjek može da doživi, a evo, nadam se da će biti drugi put, i mislim da će Leskovac naravno stati, ponovo ustati, ponovo krenuti i ponovo dati taj uzorak od 3 ml krvi. Ali ne samo Leskovac. Ne samo Leskovac, naravno, i Vranje. Pozdravimo sve građane u našoj zemlji. Mi nismo do sada, sad smo koncentrisani bili na Leskovac, sada ćemo to proširiti i na Vranje. Radit ćemo sigurno i u Nišu.
trudimo se. Jako nas je malo i u Leuki i u registru, dajemo sve od sebe, ali nam je potrebna pomoć sa strane. I drugo, jako je važno da ljudi u ostalim delovima zemlje, jer mi ne možemo znati gde je taj jedan čovek za Mariju. Verovatno na celom svetu samo četvoro, petoro ljudi je njoj podudarno. Nama treba jedan, ali mi ne znamo ko je. Da znamo ko je, verujte mi da bi već bili kod njega. Jedini način kako možemo da pomognemo Mariji, ali ne samo Mariji, nego i svim ostalima koji će kasnije, koji će sutra, preko sutra saznati da imaju tu istu dijagnozu, je da upravo što veći broj ljudi bude u našem registru. Šta je važno da svi razumeju? Ovde je pitanje života i smrti. Ovde nema trećeg ishoda. Nema druge opcije. Ili smrt, ili život. Jednostavno, ovo je surova stvarnost je takva. Ovih 2000 ljudi koji su dali uzorak, vidjet ćemo, možda neko od njih će pomoći Marije, ali ono što smo sigurni u idućih 10, 20, 30 godina, jer oni će toliko ostati u registru, oni će nekome drugome biti podudarni. Kako ta sama procedura davanja? Procedura je jako prosta. Popuni se formular i uzme se jedna epruveta krvi kao kada dajemo krv na analizu. Bukvalno, to traje... Matičnih ćelija, da, ja sam samo pogrešila sam, dobro. Taj uzorak onda ide u registar, tamo se radi, to se zove HLA tipizacija, da se vidi ko je od tih ljudi podudaran sa Marijom. Ako nije bilo u 42 miliona davaoca, s tim što je logično da ljudi iz Amerike, recimo, ili ne znam, iz Azije i tako, mala je šansa da budu podudarni. Najveća šansa jeste upravo Leskovac, Vranje, Niš. Može da se desi isto tako da taj čovek živi negdje, recimo, u Bačkoj Topoli, mi to ne možemo znati, ali najveća šansa jeste upravo ovaj deo, zato tu sad radimo akcije, a sve ostale molimo da odu do svog zavoda za transfuziju. Može da bude neko iz Beograda, iz Novog Sada. Da, naravno, može da se desi. Ne možemo znati, jednostavno ne možemo znati. Zato je važan taj broj od 100.000. Nama godišnje treba 30-40 ljudi, ali nam je potrebno 100.000 da bismo imali šta da pretražujemo. Ali ako ne, evo, mi ćemo sad da postavimo pozitivno i da se nadamo i verujemo da, apsolutno, da će, i vidim da je i Marija vrlo pozitivnog duha, raspoložena. Marija je borac, Marija je borac, to je čudo jedno kako je borac. Da, pa dobro, i vi ste, verujem, bili i tako. Pa jesam, da. Zato sam ja i siguran da... I tako i sad, da. Zato sam ja i siguran i u Mariju i... Samo se nadam da će Marija proći malo lakšim putem nego što sam ja. Da, nadam se da hoće. Zato ovo i radimo. Ali kako izgleda, važno da ljudi znaju, ako se utvrdi da ta podudarnost, kako onda izgleda ta procedura? Ta procedura je jako prosta. Pre par dana je bilo na RTS-u, glumac Fijale je i sam napisao boli koliko jedan ubod iglom. I to je to. To je to, da. To je to, da. Naravno, igla uđe u venu da bi mogla krv da cirkuliše. Ima jedna mašina na kojoj se inače vade i trombociti, to se svakog dana radi ovdje u Beogradu, ne samo u Beogradu. Nema bola, nema ničega. 2-3-4 sata se ostaje na toj mašini, to je sedi se ili leži ili... čovjek gleda televizor ili čita ili priča tu sa ljudima koji su oko njega i to je to. Posle toga ustane, iz njegove krvi se uzmu matične ćelije, njemu ostane dovoljno. Mi stalno imamo matične ćelije u našoj krvi i one se stalno proizvode. Tako da date su matične ćelije, ali i to one se obnavljaju. One se obnavljaju, da, to je bukvalno kao transfuzija krvi. Kao transfuzija krvi, znači, i nikakve posledice osim tih, ajde da kažemo, 4-5 sati da se dođe do instituta, da se tamo uzmu uzorci i da čovjek posle toga ustane. 4-5 sati njegovog života, a ovdje nije Marijin život. Ovdje je Marijin život. Ovdje je život... Je li to bilo što zavisi od krvne grupe? Ne. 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 Od 18 do 45 godina svi koji mogu da daju krv, svi oni mogu da daju i
i matične ćelije, čak i neke druge grupe. Oni koji ne mogu da daju, to su ljudi koji su imali kancer ili neku drugu autoimunu bolest, ako imaju dijabetes tipa 1, ako su imali tuberkulozu, i to je to. Sve ostalo, svi ostali ljudi mogu da daju, ali svaka naša ekipa ima lekara koji mogu i da, i da zovu nas iz Leuke ili registar da se raspitaju. Generalno, svaka ekipa ima svog lekara koji će za te specifičnije slučajeve tačno proceniti da li može ili ne. Peđo, da vas pitam samo, nakon što ste 4 puta pobedili leukemiju, je li drugačije gledate na život sada? Potpuno. Potpuno. Pa ja sam morao da promenim način kako gledam na život da bih se izlečio od leukemije. Ja sam prvo morao da promenim način sagledavanja stvari da bih dao šansu sebi da preživim. Lekari mogu da nas zaleče. I to oni urade. Oni će nas održati u životu. Ali kod nas povratnika, jedino kada promenimo način razmišljanja, način sagledavanja stvari, tek onda možemo da očekujemo da se bolest neće vraćati. Kod mene, evo, od 2011. se bolest nije vratila. Da, i ja sam, što se tiče leukemije, zdrav čovek. Među vremenu je bilo još nekih... Da, bilo je. Imao sam neke infarkte i dobio sam neki šećer, a to je posljedica lekova koje sam primao da bih izlečio leukemiju, ali naravno i sad bih pristao, jer, Bože moj, evo me, živ sam. I zajedno 7-8 godina, kada i Marija bude izlečena, evo, ja vas molim da je tada primite ovdje da priča o tome kako je biti izlečen od leukemije. Da, hoće, ona će sigurno uspeti, to jest ja je neću dati. Ali dajte da ne ulazimo u taj rizik, to je ozbiljno rizik, taj rizik da se ne pronađe donor. Dajte da pronađemo tog jednog čovjeka. Dajte da svak ko ovo sada gleda, ko nas gleda, neka razmisli sam, mislim u krajnju ruku. Drugo, svi koji nisu podudarni Mariji... Biće nekom drugom. Biće nekom drugom. Ljudi, bilo je dosta te mlađe populacije 20-30 godina. Oni će ostati 30-40 godina u registru. Može da se desi da neko dete koje ne da nije rođeno, kome roditelji nisu rođeni, spasu za 40 godina upravo njihove matične ćelije. Mi svake godine, nažalost, ovo je surov podatak, ali je činjenica, mi svake godine gubimo ne jednog, nego više od jednog pacijenta zato što nismo pronašli adekvatnog donora. Drugo, mi izgubimo 30% ljudi više, oni koji su transplantirani. Neko se verovatno sada pita da li je, a jeste, velika verovatnoća da bude podudar neko iz porodice, ali u Marijinom slučaju to nije se desilo. Ja imam brata i sestru, moj brat inače liči fizički na mene, na 10 metara ne može da se primeti. Pa da, jednostavno jako ličimo. Ali nismo podudarni. Tako da negde za 75% ljudi, njihov brat, sestra, neće biti podudaran. Tu im postoje neke druge vrste transplantacija. Deca isto. Ma, i za decu isto važi. Mi imamo i dobre primere. Imali smo Milicu prošle godine koja, evo je sad, divna je, sad uskoro slavi svoj drugi rođendan ukupno u životu i prvi rođendan posle transplantacije, ali nažalost imamo decu koja nam umiru. Jednu stvar moram da kažem, i ovo je jako važno da se zna. Ako su i davalac i primalac matičnih ćelija u prečniku, u geografskom prečniku od 150 km, šansa za uspešnost te transplantacije je 30% veća. To znači da 30% neuspešnih transplantacija, gde je čovek, znači, umro, ne bi bile neuspešne. Mi bismo 30% tih ljudi sačuvali. Sačuvali bi njih. Sačuvali bi
njihove porodice od te tragedije. Znači ovde je sada fokus na jug Srbije. Da, jug Srbije prevashodno, ali svak ko može nek se javi, nek ode u najbliži zavod za transfuziju ili kod bilo koje ekipe koja na terenu uzima krv od dobrovoljnih davalaca krvi. Svaki grad ima jednom ili svake nedelje ili... Da, znači samo da kaže hoću da se dam uzorak za registar matičnih ćelija i to je to. Ma evo, Mariju, samo pred kraj da uključimo. Nismo hteli mnogo da je sad Marija treba da ima i mir i da skupi svu snagu. Šta je ono za vas važno da poručite na kraju ovog našeg današnjeg razgovora? Slušali ste sve, Peđa je sve, činima se, baš onako objasnio lepo. Sada sam ja u ovu situaciju, a u ovu situaciju može svako da bude. I želim da pozovem sve ljude dobre volje da odu u najbližem zavodu ili kao što je Peđa rekao, gde su ekipe što se tiče davaoca krvi i odu i prijave se za registar, jer meni sad to znači život, a sutra će možda nekom drugom. Marija, hvala mnogo. Tu smo uvek za sve što treba i verujemo da će ova priča lepo da se završi i da će u narednih nekoliko dana da bude pronađen taj davalac matičnih ćelija. Hvala, Peđa, i vama mnogo što ste bili ovde sa nama.